žabe su cool, žabe su najbolje, mi ćemo pobediti. Žabe su cool, žabe su najbolje, mi ćemo pobediti. Pa hajde, dodaj. Artjom, ako je ne udariš, uhvatit ću je. Čuti, uhvatit ću je. Okej, narode, sami ste ovo tražili. Bejzbol igrače su super, bejzbol igrače su cool, bejzbol igrače su najbolji. Devojke, luzeri, prekinite da se sramujete. Da, bejzbol igrači su najbolji. Bejzbol igrači su super. Bejzbol igrači su cool. Luzeri posle. Bejzbol igrači su najbolji. Košarkaši, slušajte me, molim vas. Pišem članak o košarci i sportu generalno. Kažite mi, molim vas, je li vam teško da uskladite školu i košarku? Ne dajem intervjue. Brovasti, molim te, ajde reci mi nešto, pišem strava članak o košarci. Novinar Koljalja, čir liderstice mi ne daju da pričam sa tobom. U redu, Smajlik, ti si kapiten tima, reci mi nešto o košarci, molim te. Ljalja, čir liderstice dolaze, bolje idi. Ha, vidim da ništa neću moći da napišem. Jano, izgleda da imamo dovoljno vremena, vidi svi su napolju, čas još nije počeo. Dijana, Ljalja se mota oko naših momaka. Idemo da pričamo sa njom. Žabe su cool, žabe su zakon, žabe će pobediti. Pa, Smiley, kapiten košarkaškog tima, on je košarkaš, ima 17 godina. O, Ljalja, ćao, bivša cheerleadersice Zečica. Možemo li da popričamo? O, devojke, baš sam mislila da pričam sa vama. Hajdemo. O, vidi, devojke se svađaju. Tođa vola, šokiran sam što sam bio u vezi sa novinarkom Ljaljom. Dobro, Max, uskoro ćeš da nađeš novu ljubav. Ljalja, kako se osjećaš? Ti si izdajica i dolaziš kod naših košarkaša sa tom sveskom i tražiš intervju. Strašno. Ti si izdajica i dalje od naših momaka. Razumem, devojke, ali imam ideju za novi članak. Cheerleadersice Zečica mi prete fenomenalno. Ne pretimo ti, upozoravamo te. Izdajice. Cheerleadersice Zečica imaju i previše samopouzdanja. Dodaću i to. O, narode, ništa zanimljivo se ne dešava. Okej, narode, hajde da nastavimo da igramo. Narode, smuvao sam se sa cheerleadersicom, a raskinuo sa novinarkom. Ja, strašno. Strašno. Jel to normalno? Novinarka Ljalja, šokirana sam. Dijana, ništa mi ne pričaj, haos. A gde je naša cheerleadersica, zar nije u školi? Mora da je već ovde. To će, vola, ne mogu da verujem. Kako Ljalja može da bude školski novinar i da ide okolo i da priča tako? Jano, moramo da prihvatimo ovo. Čas počinje za 10 minuta. Idemo do kafića da popijemo toplu čokoladu. Moramo Slažem da se smirimo. Se. Pa, ovo je naš školski kafe gde pravimo ukusnu latinu i toplu čokoladu. A da li si upoznala moju damiku Nastiju? Ona je također cheerleadersica Zečica. Aj, smićemo toplu čokoladu. Opa, Chelsea, tražile smo te. Chelsea? Chelsea. Važi se, donosim. Ćao, devojke. Ko si ti? Gde je Chelsea? Ja sam vaša nova navijačica, zovem se Stella. Slušaj, Stella, gde je naša nova devojka, Chelsea? Odakle si ti došla i odakle ti taj kostim na tebi? Chelsea je otešla u drugi grad, a ja ću uzeti njeno mesto. Hajde da se upoznamo, devojke. Jano, je li ovo šala? Dijana i ja mislim. Okej, hajde da se upoznamo. Ja sam Dijana, kapiten tima Zečice. Ja sam Jana. Stella, cheerleadersice Zečice su veoma cool devojke. Šta su nas te nije ovde danas? Drago mi je, devojke, i drago mi je što sam u vašem timu. Je li ovo 100 navijačica, recite mi? Devojke, topla čokolada, najukusnija. Hvala, Ice. Ja ću da platim. Hvala, ali mi imamo svoje pare. Možemo platiti za sebe. Devojke, ako vam nešto treba, bit ću ovde. Pravit ću vam ukusne palačinke. Slušaj, kada ćeš doći u školu? Haos se dešava kod Zečica. Nove navijačice svaki dan. A Ljalja je postala školski novinar, možeš da zamisliš, treba da dođeš u školu sutra. Knopaš, tako si sprijateljivo s ovom novinarkom Ljaljom. I ubedimo je da napiše prelož člana kod Zečicama. Da. Smajlik, stvarno ne razumem, zašto nisi obrisao tablu? Ti si danas redar. Điđi, neću obrisati tvoje jednoroge. Smile, ti si redar, ali stvarno. Da, obriši tablu, inače ćemo reći direktoru. Znaš šta, brisanje table nije nešto što bi muškarci trebalo da rade. Brovasti, ja sam je očistio juče, ili hoćeš da kažeš da sam devojka? Izgleda da jesi. Smile, molim te, obriši tablu. Brojeću do tri, inače ću pitati Dijanu da obriše tablu. Jedan, dva... Dosta mi te je, zašto si ti na našem času? Evo ti. Izađi.
Ej, treba lepo da se ponašaš prema devojkama. Jesi ti devojka? Da, Smile, zamisli, ja sam devojka. Budeš li me zezao, reći ću te Patriku. Razumeš li me? O, šta se dešava ovde? Smile, to brišeš tablu? Mogu i tebe. Da li ti to flertuješ sa mnom ili se varam? Pazi, Dijana će se rasplakati. Knapa, smiri se, šalim se. Opet ste loše uradili ispit. Sve ocene su loše. Gde su one opet? Gde su te cheerleadersice? Gde su? U toaletu su, ljube se sa košarkašima. Znate, nastaviče, Mike, treba da stavite tačku na ovo. Izluđuje me što se Dijana ljubi sa košarkašem Smileyom. Dobro, današnje teme je cheerleadersice ljube košarkaše. O, pa to je dobra tema, pobedit ćemo ih. Pa Stella, ovo je naša učionica. Upoznat ćemo te sa našim momcima, ali bolje ih se kloni, veruj mi. Da, svi su zauzeti, čak i luzeri. Nemojte, pustite me. Idi. Idemo. Razumem, svi momci su zauzeti. Zdravo, nastavniče Mike, izvinite što kasnimo, možemo da uđemo? Opet kasnite, ne, ne možete da uđete. Nastavniče Mike, ali imamo novu devojku. Da, zdravo, nova. Zdravo, nastavniče Mike. Tiho, dobro, sedite, ovo je poslednji put da vas puštam. Hvala, nastavniče Mike, vi ste najljubazniji nastavnik. Hajde, Stella, sedi ovde. Pa, šta bi trebalo da uradite ako cheerleadersica Dijana ljubi košarkaša Smileya u toaletu? Da kažemo nastavniku! Šta? Kakva je ovo tema? Čija je to bila ideja? Mislim da tom ljubljenju treba da dođe kraj. To je to, košarkaši i cheerleadersice ne mogu da se ljube više. Dijana, jel pričaju o timu Zečica? Da, znaš, Stella, moj bivši Dima je u istom razredu sa mnom i jako je ljut jer sam u vezi sa Smajlikom. Jel tako, Dima? Dijana, već si se sprijateljila sa novom devojkom. Ne, Jano, samo me je pitala šta se dešava. Da, ovo je škola, treba da učite ovde, ne da se ljubite, imajte to na umu, narode. Profesore, može li pitanje? Da, Patriče, ali molim te, ustani. Sme li Điđi da me ljubi u obraz? Ne, Patriče, ne sme, ovo je škola, trebalo bi da učite. Dobro. Jesi li nova ovde? Da. A kako se zoveš? Ja sam Cucko, mislim Artyom. A ja sam Stella. Cool. Cool, a kojim sportom se baviš? Ja sam bejzbol igrač. Dosta priče. Članak je cool. Vaš domaći će da bude da pišete o vašem najboljem prijatelju. Razumemo, nastavniče Mike. Zdravo, nastavniče Mike, ja nisam nova devojka, ja sam školski novinar. Ani, ali bila si cheerleadersica. Više nije. Ljalja je sada novinar. Dobro je što je Ljalja novinarka, treba da napiše članak o tome kako se cheerleadersice ljube sa košarkašima. O ne, nemoj to da radi. Ali taj članak će biti jako interesantan. Već ga pišem, nastavniče Mike. Hajde da se menjamo za stolove. Ne, Knopa, neću da menjam sto sa tobom. Pa znate, mi smo navijačice, treba da sedimo jedna do druge. Knopa, neko mora biti u centru pažnje razreda. Điđi, smiri se. Điđi, bacit ću ti torbu na plafon i kad je više nećeš vidjeti, razumeš li? Blondi, zvaću Patrika i on će da mi dohvati torbu, jel ti jasno, jeli? Điđi, ima da izađeš na tablu. Možete li da rešavate ove ženske nesuglasice tokom pauze? Max, ako si tako hrabar, otići ću kod nastavnika u kancelariju i reći mu. Istina, navijačicama, zečicama. Njihovi treninzi nisu zanimljivi, ljube se sa košarkašima sve vreme. I također ove kasne u školu jer su na žurkama po celu noć. Navijačice, zečice nisu savršene, imaju mnogo tajni. Sačekajte novi članak. Šta? Šta se dešava? Devojke, moramo da pričamo. Ko je to? To je naša nova cheerleadersica Stella. O čemu hoćete da pričate? A može li da čuje ovo? Da, naravno da može da čuje. Dakle, eto ko su navijačice. Od uvek sam znala da zečice nisu savršene. Okej, okay, sad konačno možemo da slavimo. Da. Dijana ima članak o tebi. Da, sve je tamo napisano. Jel ga Ljalja napisala? Šta? Kakav članak? Jesi li ti nova devojka? Ja sam Max. Ja sam Stella. Slušaj, imaš li dečka? Ne, šokirana sam. Drugi momak mi se nabacuje danas. Slušaj, hoćeš da idemo do kafeja? Imaju jako lepu toplu čokoladu. Pa, što da ne? Idemo. Njihovi treninzi nisu zabavni, stalno se zabavljaju sa košarkašima. Šta? Dijana, da li je Ljalja luda? Ona je neka novinarka, ha da. Malo sutra. Devojke, šta sada da radimo?
i takođe uvek kasne u školu jer su na žurkama po celu noć. Da li je to normalno? Da, normalno, družila se sa nama. Rekao sam vam da mi se ne sviđa. Da, devojke, u problemu ste. Cheerleadersice zečica nisu savršene. Čekajte, novi članak. Šokirana sam. Ima, ona normalna. Ljalja, veoma sam srećan što imamo novinara na času. Nastavniče Majko, obećavam vam, neću vas izneveriti. Sljedeći članak će biti o košarkašima i njihovom privatnom životu. Srećno. Jel vam se svideo članak? Devojke je vaša novinarka. Dijana! Pokazat ćemo mi njoj. Ice, ja ću toplu čokoladu. O, Max, vidim da si već našao novu devojku. Max, ko je to? To je moja bivša. Vidim da je zmijurina. Da, jeste. Ok, Ljalja, napravit ću ti toplu čokoladu. Devojke, Ljalja je novinar, moramo biti dobre sa njom. Da, da bi napisala članak o nama. Da, da su luzeri najbolji. Ljalja, evo tvoje čokolade. Slušaj, da li možda napiše članak o meni da sam najbolji barista? Topla čokolada je užasna. Kako to misliš? Uvek ti se sviđala moja topla čokolada, šta se desilo? Nema šta da pišem o tebi, nisi najbolji barista. Šta? Jel ona to sedi za našim stolom? Jel zaboravila da više nije cheerleadersica? Slušaj, novinarko, možeš li da ustaneš od stola za cheerleadersice, molim te? Devojke, ostavite me na miru, moram da pišem članak. Jel to u redu? Devojke, treba li vam pomoć? Ne, hvala, u redu je, možemo i same. Moram da zapišem da ne zaboravim. Cheerleadersice, zečice su jako nad mene. Devojke, zovite nas ako vam trebamo, bit ćemo tamo. Okej, slušaj ti, novinarko, tvoji bedni članci koji ostavljaš u hodniku, preporučujem da prestaneš da radiš to. Jesi čula? Jesi li me razumela? Ili ćeš biti u problemu sa mnom i sa Dijanom. Devojke, znam vas jako dobro i ne plašim vas se. I pišem još jedan članak o vašim tajnama, samo da znate, da. Slušaj, Ljalja, za pogrešnim si stolom. Da, to je sto za cheerleadersice. Zar ne vidiš znak? Da, više nisi cheerleadersica. O, devojke, žao mi je, izvinite, zaboravila sam da nisam više zečica. Ne gledaj. Hej, Ljalja, to je naš sto! Narode, objasnite joj, takođe piše članak i o vama i o nama. I zna baš puno, i o nama i o vama. Ne o meni. Volela bih da piše o tebi, to bih čitala. Stvarno, zar već flertuješ sa mnom? Ljalja, ne treba da pišeš o nama, ni o nama, ni o cheerleadersicama. Jesi li zaboravila da se družila sa nama? Možemo i mi da pišemo o tebi. Možete, ali niko vam neće verovati, niste novinari. Košarkaši, šta da radim? Ništa. Dosta nam je Ljalja. Narode, ne znamo šta da radimo, Ljalja zna mnogo tajni, baš mnogo. Plašimo se da ih cela škola ne sazna. Aha, narode, lajkujte nas, pretplatite se na kanal, čekajte cool nove epizode, uskoro ćete saznati sve. Ćao! Pa samo čekajte, cheerleadersice.